Ok, rašire, znači. Emocije su prejake. Samo da, samo kako se trču, tako samo da. Jednostavno, Evo malo samo doputne, samo polako, samo polako. ja sam imao sreću da nisam učestvovao ni u jednom ratu. Sve vreme sam patio. Ovo mi je odavno želja, ovo su moji prijatelji. Ovo trčanje je bio teško došlo, ali ako ljudi mogu da shvate i da dođu, da se dozovemo pameti, da ovo bogatstvo, ovu prirodu koju imamo na ovim prostorima i taj naš suživot je jako bitan. Uvažavanje, poštovanje, mir, tolerancija, jer ne znam šta drugo da kažem. Jednostavno, mnogo mi je žao svih civilnih žrtava. Tako da, namo da se nigde, nikada ovako nešto ne ponovi. Hvala vam.